Tokom emisije Pitanja gledalaca načela se tema sukoba Stefana Mihića i Vladimira Peleta, zbog kog je Mihić odveden utorak posle žurke u zatvor, kako bi se smirio. Pitanje za Peleta, sinoć si nasrnuo na Stefana, a posle pitao za razlog, da li misliš da je malo jadno to? Glasilo je pitanje. Nisam pitao za razlog, nego sam komentarisao sa curama kako će ih silovati. Počeo je Pele. Ne možeš da pričaš ako ne pričaš istinu. Ja sam rekao da neće pevaljke i devojke niskog morala da mi morališu. Rekao sam da ću tebe silovati, jer si mi pretio. Za devojku nikada to nisam rekao. Ubacio se Stefan. Ja ti mamu i tatu, vikala je Ana. Ne budi klošarka, ako znaš da nema majku. Poručila joj je matora. Ti si bruka ovog rijalitija, narod vidi sve, rekao je Stefan.